svima, to je izazov velika, srednja i mala hrana. Drugari će morati da probaju sve što dobiju, a to neće uvek biti ukusno. Ostanite sa nama, dobrodošli. Ovo je prva runda. Drugari su dobili čokoladne šolje sa šarenim kapućinom. Ajde, morate što pre da probate. Britney ima malu, Bobby srednju, a Tom ima ogromnu šolju. Ovo je prava kapućina balerina. Ajde da što pre probamo. A Britney počinje. Ona već ne može da čeka. Da, to je istina. Jedva čekam da probam svoje piće. Gledajte, to je nevjerovatno. Jako ukusno. Da, sviđa mi se. Yes! A sad ću popiti iz ove šolje. Wow, gledajte moje usne. Ostale su šarene. Mogu svima da šaljem vazdušne poljupce. To je tako slatko. A sad ću probati samu šolju. Ona je čokoladna. Divno. Ja obožavam čokoladu. Ukusno. Yes! To je to. Bobby, hajde, nastavi. Naravno, Britney. Dakle, umačem ruke u moju srednju šolju. Wow, moje ruke postale su šarene. Sad ću da ih probam. O, da, prelepo. Polizat ću sve ruke. To je tako ukusno. O, prijatelji, imam ideju. Popit ću sav kapućino uz pomoć slamčice. Da, to je bilo sjajno. O, gledajte. Jezik mi se obojio. Okej, sad ću odseći parče šolje. Wow, gledajte, pa to je torta. Joj, još i najlepša torta na svetu. Ne mogu da se zaustavim. Poješću sve do kraja. Wow, Bobby će sada pojesti celu šolju, a neće ni primetiti to. Prijatelji ti sigurno zavide. To je to. Od torte su ostale samo mrvice. A šta je kod Toma? On ne pokušava da podigne šolju, ali je previše teška i ogromna, čak i za snažnog Toma. Sigurno mu treba pomoć. Drugari, hajde! O, da! Hajde, sipajte mi sve pravo usta! O, da, to je tako ukusno! Oduševljen sam! Bobby, ja smo spremni da pojedemo tvoju šolju. Bobby, navali. Šta? A ja? To je moje! O, da, tako je bolje! A šta je ovog puta? O, tako mala porcija maltizersa. Jadan Tom. O, a Britney je dobila veću porciju. Ovo je srednja kanta, a nije loše. Jao, Bobby imao najviše sreće. A, gledajte, ove bombone može jesti večno. Dakle, Tom počinje. On je dobio baš malu porciju. Dobro, dobro. Smislio sam trik koji mogu da vam pokažem. Gledajte. Uhvatio sam. Šta? Nema više. Sve sam pojeo. O, Britney, hoćeš da mi daš? Naravno da ne. Sve ću pojesti sama. Pa ja sam najveći fan maltizersa, ako niste znali. Obožavam ove hrskave kuglice. One me uvek radu. O, ideja. Hajde da sve prelijem mlekom. Da, tako je. A sad ću pojesti bombone kašikom kao cornflakes. O, da, to je neverovatno ukusno. Ovo je najlepši doručak na svetu. Yes! Znate šta? Ne treba mi kašika. Sipat ću sve usta. O, da, malo sam se umazala, ali vredelo je. O ne, sve sam pojela. O, ali Bobby ima još. Ej, stani, drugarice. Nisam planirao da delim. Ovo je sve samo moje. Svaka bombona. Kako su čokoladne, slatke i ukusne. Uživam u svakoj. A vi možete samo da gledate. Imam ideju, Tome, samo tiho. A mogu da odvučem njegovu pažnju. Uspela. A sad
sad ćemo ukrasti malo bombona. Šta? Kako ste smeli? Dobro, stavit ću mišolovke. Moji prsti! Aha, kako boli! A Bobby, ovo je previše surovo. Jao! Dobro, sad ćemo te, Britney, ja naučiti pameti. Vidjet ćeš ti nama. Sakrivamo se. Jao, Bobby, čuvaj se, ostalo je malo vremena. Da, uspeli smo! Sad su sve ove bombone naše! Jao. Bombone. Joj. Ups, malo smo preterali, ali nema veze. Šta ste sada dobili? O, to je ljuti čips Pringles. Jadan Bobby. Pa barem je dobio malu porciju. Jao, a Tom je dobio srednju, to je još gore. Uf, ali najgore će biti Britney. Jadna ona, sreća te napustila. Ti imaš najveću porciju. Okej, Bobby, počinje. On je ipak dobio najmanje. Da, ali dalje se plašim. Ja ne podnosim ljuto. O, čekajte, to je ukusno. Ili nije? Čekajte, sve mi gori. Kako je vruće. Sad ću eksplodirati. Plašim se! Sad mi je lakše. Sve nije tako loše. Okej, sad ja. Probat ću. Ako je Bobby preživeo, preživeću ja. Ja obožavam čips, znate? O da, tako je hrskav. Još samo da uključim neki film i bilo bi ekstra. Ostalo još malo. Ja osjećam da se to neće dobro završiti. Ma daj, sve u redu. Ostao je posljednji komad. Eto, sve sam pojeo. Šta se dešava? Ja, on je kao vulkan. Treba ga ugasiti. Tako je. Gdje je Tom? Ma dobro, nadam se da sam mu pomogla. Ali ko će meni pomoći? Jao. Mogu da verujem. Wow, kako veliki komad. Ali došla mi ideja. Mogu da se hladim vodom. Da. Tako ću lako sve pojesti. Eto, odlično. Ovo radi. Super. Hitno voda. Šta? Nema više. O, ne, šta da radim? Zatvorit ću pakovanje. Tako je. O ne, morate se sakriti. To je bilo moćno. Ojoj, jesu svi živi? Ups.